Pozdrav ljudi! Danas otpakujem mikrofon Jenki 1040 izviđač. Solidan kvalitet za veoma malo para. Pa da počnemo s otpakivanjem. Kupljen je u Win-Winu, dostavljen za samo jedan dan, svaka čast, neoštećen što je najvažnije. Cijena trenutno je 1900 dinara na akciji, inače je nešto malo preko 2000, možda nekih 2100, 2200, što je sasvim solidna cena. Kutija kao i svaka druga mala, 32,5 cm je visina mikrofona, stalak sasvim solidnog izgleda, uopšte nije lak, ne deluje da je od one najjeftinije plastike. A imate i mute off and on button. Pleteni kabel je 1,5 m i slagaće se uz vaš PC. Pozlaćen USB konektor za svakodnevnu upotrebu. A tu je naravno i uputstvo, koje u principu u posljednje vreme ne služi ničemu. Sve u svemu fleksibilan i savitljiv vrat koji će vam omogućiti lako podešavanje za što lakše snimanje. Ovako izgleda povežda na vaš PC, sasvim solidnog izgleda i veoma funkcionalno. Testiranje na Windowsu 10, ovo što vidite je OBS, sa njime snima ovaj video, sa mikrofonom i sa ovim programom. U kvalitetu sami prosudite, iako nije skroz podešeno baš sve do kraja. Za sljedeći video će biti bolje, a kvalitet vidite i sami. Za svoju cenu odličan proizvod za koji možete snimati video za YouTube, igrate igre sa društvom i ostalo. Pozdrav!